Cijeni stil normalni. Ljudi, u današnjem videu sine vodi Marslana u jedan veliki trgovački centar. Sine, ujdemo u prodavnicu Jumbo, sine, on će tudi birati igračke, ali prvo ćemo mu svezati oči, znadeš, sine. Svezat ćemo mu oči, onda šta god izabere, to ćemo da mu uzmemo. Koliko ćemo ti uzeti igračke? Tri? Ne, tri. Koliko? Četiri igračke, znači koje on bude odabrao ovako sa maramom, to mu sve kupujemo, nema veze koliko je para. Sine, idemo. Idemo, hajde. Nemoj skupo, ništa, nemoj skupo. Neće. Evo, pogledajte ljudi, šta je igrački tudi? Oj, šta je igrački, ja sam kupušku. Nema, kupćeš ono što budeš odabrao, sad ćemo ti maramu svezati, viđaj sine šta je igrački. Fino, svezati maramu, tamo se okreni. Aj, ovo, stani, ovo, stani. Ja ću usuti. Suti. Aj. Znači, ne smiješ vidjet, vidiš šta? Ja vidim. Ne smiješ ništa vidjeti. Ovo daj, traži. Šta je ovo? Vidimo šta je prva igračka koju ćemo odabrati. Hoće ovo. Ko je? Ovo. Nemoj skidjeti, nemoj skidjeti da vidimo prvo šta smo uzeli. Jo, uđeš šta je odabro. Žmireće, skupo, ali nije vidi. Moraš da skinuti, moram da vidiš šta se odabro. Prvi poklon. Šta si uzela? Pušku sa nekako. Pušku, valja. Sa 400 metara. Valja. Aha. Eh, idemo sad tražiti drugu igračku. Šta je ovo? Ne znam ja šta je. Traži. Ovo je samo skupo, ništa, nijem ja para, ja ne radim u Švicarsku. Gdješ dole među skupo, braćo moje. Odemo. Ode čitavu prodavnicu. Ajde malo pipaj, trož, šta ćeš? Dobro, nešto je uzeo, da vidimo šta je. Dobro, sad moraš da otvoriš oči da vidiš šta si uzeo. Autić. Uzeo je autić, ili valja, tu je druga igračka, hajde ostavi tamo. Dvije smo igračke od odabrali. Šta je ovo? On udari u mene, polo. Ubijaš? Šta je ovo? Ne znam ja šta je, to nemoj, to je skupo, gdje šta? Šta je ovo? Ne znam, nešto moraš, šta god pipneš tvoje. Hoće ovo. Joj, ne može samo da bude skupo. Oj, sine. Skinuš da vidim šta služim. Je što? Vidim šta je. O, vidim pištolje, sine, je dobar. Ajde, ostavljaj. Imamo, idemo još jednu, znači, igračku, imaš pravo uzeti. Još jedna igračka, sine, šta ćemo naći? Vamo, sjeftine, udesno, hi. Ovo! Konju. Neću. Ma kako je to? To je ružno, ružno. Nešto je ružno. Jeftina. Čao. Čao. Čini stil normalni. Da vidim šta je. Da vidim. O, hajde, hajde. Vez oči, vez da vidim šta si dobio. Autić. O, valjao. Valjao, da vidim. Kaži, kaži ljudi. A! Ja, sine, auto je sa volanom, sine. Ja. Ništa, onda uzmamo i to. Da tako su pravila, ali tako? Aha. Ljudi, uzeli smo, četiri igračke smo uzeli, što je uzeo svezani oči, sad idemo, sine, to platiti, ako budem imao dovoljno para. Ljudi, to je to bilo za ovaj video, evo Arslan je dobio puno igrački, ste zadovoljen? Jesam. Ljudi, ja sam puno igrački, lajkajte video, šerujte ga, subscribeujte se. Sine, priplatite se ovdje na moj kanal ako još niste, jer bit će još sine ludi klipova, sine, ajuj brete.